Danas na dana Milica je s nama Milica, dobro jutro te želim, jel tako? Kako će, do kraja? Izmi, jes. Gospodin, još želim, izmi. Naravno se da ćemo imati sunce. U julu, ako ovaj maj nije, je tako. Izvolite, dan prabit će kiše, sneg, temperatura od 22 stepena, uveče kiša, bljusko gilinom. Na dana, utrok i sredok i u sreću su kišne, u petka su uve tople. Za dan prestaće, za vikend su uve tople, to je temperatura veće mesta. Jeste, Irina. Da, Lino se kasnije, dobro. Dobro.